Dobroveče, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Anđela. A ja sam Luka. Večeras u Malom dnevniku gledat ćete. Deca postaju uspešniji ljudi ako rade kućne poslove. Održano 3. sportsko sabranje Svete Srbije. Sagovornik Malog dnevnika, Vlada Džet. Da bi deca izrasla uspešne ljude, potrebno je da od malih nogu nauče da obavljaju kućne poslove. Na što misliš? Na usisavanju kuće ili tako to? Pa da, jer na taj način deca stiču rane navike i navikavaju se na timski rad i podelu posla. U mojoj porodici ta podela posla sjajno funkcioniše. Stvarno, a kako ste se organizovali? Brat i ja prljamo kuću, a mama i tata je čiste. Svaka vam čast na organizaciji. A sada ćemo vidjeti šta su to organizovali neki drugi ljudi. Jesu organizovali nešto po kućama ili nešto drugo? Ne po kućama, nego u prirodi. Radi se o jednom lepom druženju dece uz učešće mnogo poznatih ljudi. Što nisi i ti učestvovao? I ti si meni poznat, samo ne znam odakle. Sa nama je Raša Popov. Rašo, koji biste dali savjet za odrastanje dece i roditeljima? Roditeljima bih dao savjet da budu prijatelji svoje dece i da budu njihovi drugovi. Ima roditelja koji misle da moraju da budu gospodari dece, ali to nije tačno. To su njihova deca, prema tome oni ne mogu biti gospodari, oni moraju biti mama i tata. Znači da budu prijatelji svoje dece. A deci bih dao savjet da se bave sportom i Sveta Srbija je zato dobra što se bavi sportom dece. Šta deci najviše fali? Deci najviše fale slatkiši i čokolada i bomboni. Da li su deca ranije bila bezbrižnija? Ne bih rekao, jer pre je bilo mnogo više takozvanih strogih očeva pa i strogih majki. Za Mali dnevnik